Šta je sa godinama crtanja, prvi grafita, šta je sa freestylovima? Preko svakog bita nastupo sam za pivo i da bi se strivo, najbolje da vam se pravdam za dostignuti nivo. Ima manja testosterona, neko buje štiklice, ovo je za dlakave muškarčine, a ne za pičkice. Popularnost i trend dođe i ode, a 93 je klasika i ostaje ovde.